show sabe. Y de este deseo no lloré con tu show. Vamos, mi dinero al de Bruno X. Došla neka pizza švabica iz Ujedinjenih nacija da proučava na muškarce uticaj nepravednih sankcija. Prva liga obučena, maksimalno doćerana, odmah se vidi da se sa punom kupa svakog dana. Iako njemački poznajem tako reći grozno, startovat je bez kompleksa i odmah upozno. Rekao sam joj šaci, ich bin Bruno X, nijedna meni dosad nije rekla nix, nix. Na duhovitost pitah jel ti Hitler tetak, za tebe i njega sačuvao sam metak. Odgovori Bruno, dubiste izigem bandite, da ti nisi možda unuk od onog maršala Tite. Ja njoj odma da ti nešto strehem, šaci kom bliže, da osjetiš kako moral borbeni se diže. Priznaj da je tebi drago kada Bruno na čas probija embargo. Priznaj da je tebi drago kada Bruno na čas probija embargo. Priznaj da je tebi drago. Strogo da se pridržava sankcija, pa sam brže bolje odlučio, Bruno akcija, ja za ruku, ona meni Bruno nix, ja joj kažem nisam nix, nego x, ja za nogu, ona opet meni Bruno nix, ja joj kažem nisam nix, nego x, ja za guzu, ona opet Bruno nix, ja joj opet kažem nisam nix, nego x, najzad sam ugasio svjetlo, reče Bruno nine, Bruno dubist, balkaniše svajna. Ali kad je Bruno uvatio dozdo, stigla reći samo a zo, zo. Priznaj da je tebi drago, kada Bruno noćas probija embargo. Priznaj da je tebi drago, kada Bruno noćas probija embargo. Priznaj da je tebi drago, kada Bruno noćas probija embargo. Priznaj da je tebi drago, kada Bruno probija embargo. Hajde mali, instaliraj nam. Došla neka pica švabica iz Ujedinjenih nacija da proučava na muškarce uticaj nepravednih sankcija. Prva liga obučena, maksimalno docerana, odmah se vidi da sa punom kupa svakog dana. Švabica je radi sankcija instalirala dasku na nju, ali je Bruno i dasku bio probiti u stanju. Iako je njen uvozni njemački šteker bio malo tjesan za Brunov domaći Black & Decker. Malu iz obest. Daj bre. Malo izgleda kao da je Hitler izvukao na jojo. Lutko, pojma nemaš. Svaka ejakulacija, nova informacija. Nego daj da pričamo o poslu. Vidi, baš mora taj spigeti. Spot ima da režira spigeti ili niko drugi. Bruno,
Njegov honorar košta koliko sve ostalo. Šta te boli ovo, plaća baks? A ne plaća, mi treba da platimo, o tome se radi. Kako ne kapiraš, čovječe, treba da platimo studio, montažu, tehniku, igračice, sve. Otkači one skupe, mršave balerine, stvarno su žešće isfolirane i krajnje nezainteresovane za penetraciju. Uzmi neke gotivne klinke i uštedio si brdo love. A? Šta kažeš? Bruno ima mozak. Viš na primjer ove dve male ovdje. Znaš ko? Ko je dve? Ma ove dve nevaljalice. Mogli bi da ih angažujemo da igraju u spotu i da im ja pritom udarim jedno. X! Ja. Ej, Demi, gledamo se obok! Joj, kako me lepo gleda. Iškito se. Ćao. Meni ova crna, tebi ova bez veze. Bruno, nismo rešili naš problem. Ćao, ja sam Bruno, ovo je Alex. On mi je smislio ono X. Hajdemo negde da psihoanaliziramo moje snove. Novi mora da su sasvim jednostavni. Tebi ova crna, meni ova bez veze. Ej, reci mi, a šta ti znači ono X? Ne brzaj, baby. Šta znači? Šta kažeš da malo navalimo na ritam? Da. Vojeri svih zemalja, ujedinite se. Bruno Valovino, s Bogom Bruno Zminski, care!